Fame Amane, to da 14. oktobra u našem gradu Milana Živanović, koja tumači glavnu žensku ulogu, sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošla. Bolje vas našla. Sada kada gledaš trailer, dakle, film je prikazan u nekim gradovima, u Beogradu još ne. Kakvo je osjećanje u tebi? Kažeš, dosta ste se borili za ovaj film, sredstva su bila negde u manjku, kao i Tako je. ostalom za svaki, Da. ali kako je danas osjećanje kada vidiš finalni proizvod? Ja sam gledala film bukvalno na svakoj projekciji i ekipa filma je već se smeje potpuno kada ja kažem, ok, kad je sledeća A projekcija, ja to ću su, da, gledati. to je retko Ali, među da, glumcima. ja nekako svaki put ga potpuno drugačije doživim, gledam, tražim neke greške, nisam ih našla, ali nekako ponosna sam na čitavu ekipu s obzirom da je i reditelj debitant Nemanja Čipranić, da je Sara Radojković pisala scenarij, ovaj njen prvi film po njenom scenariju koji je snimljen, da ima dosta mladih glumaca, Ljuba Bulajić, moj kolega, Imate i partner. ove malo starije Naravno, koji su... imamo i kolege od kojih smo mnogo naučili tokom ovog snimanja, to su Danica Maksimović, Svetozar Cvetković, Goran Radaković. Nekako srećna sam, jedva čekam da beogradska publika dobije tu priliku, evo 14. oktobra, da pogleda film, jer mislim da je nekako nesvakidašnji za ove prostore, s obzirom da je u pitanju srpski triler, s obzirom da je lik koji tumačim Devojke Višnje napisan veoma čudno i onako zanimljivo. Ne bih previše otkrivala, pošto je svakako bitan njen lik za dalji zaplet i uopšte razrešenje Da. čitavog filma. Ali mislim da ćemo biti srećni. I jedva čekamo taj 14. oktobar. Divno. Spada li ova priča u, hajde da kažemo, teške filmove? Nekako kada se pogleda trailer, zaintrigira čoveka, ali se čini da nije ni malo laka priča. Pa nije laka priča, ali eto, bili smo na filmskom svetskom festivalu u Montrealu, gde je publika bila začuđena otkud film sa ovih prostora da se ne bavi ratnom tematikom, s obzirom na I to tamo šta ste smo sve značajan preživeli. uspeh postigli, izvini što te Jeste, prekidam. baš je bilo divno, publika je reagovala i više nego dobro. Mi smo bili iznenađeni, s obzirom da dolazimo iz jedne male zemljice, imali smo osjećaj da neće baš biti toliko obavešteni ni što se tiče filma, ni toga ko je stigao iz ekipe, ali divno su propratili. I upravo ih je zaintrigiralo to što je radnja ovog filma takva da može da se dešava bilo gde. Nije vezano konkretno ni za grad, ni za prostor neki određeni. Vezano je više za ljude kao takve, njihove neke velike odluke u životu i pitanje toga kako ćeš kroz život među sve te vukove, kako ćeš se izboriti i da li ćeš se izboriti za svoj prostor. Deo si mladih glumaca koji nalaze svoje mesto na pozorišnom, na filmskom nebu. Kako vidiš ti danas ovaj problem u Srbiji? Dakle, kvalitet nađe put svoj, ali nije lako. Svakako da nije lako. Živ primer toga je kada pogledam i svoju generaciju, mi se svi borimo i svakako nekako nađe svoj put koliko god bilo teško vreme. Ali slušajući starije kolege, nekako se čini da je bilo lepše nekada kada se snimalo i više filmova i više prostora bilo za beogradske uopšte premijere pozorišne. Nekako se čini da su imali više šanse. Mislim da naša generacija ima mnogo manje šanse. I mislim da se mi borimo na taj način što kad i dobijemo neku šansu, koju najčešće bude na nekom castingu ili prosto dobijete neku ulogu, neko vas negde vidi, mi smo počeli zapravo čitava moja klasa kroz neke rediteljske vežbe ili ispite, pa nas je neko primetio, ali nekako se čini da je potrebno sve na mišiće izgurati, ali da nekako naći ćemo ipak svoj put. Jesu li vas pripremali za to dok su vas školovali na FDU? Zapravo, dakle, talentovani ste, mladi, negde privilegovani, ali govore li vam da nakon 4. godine vas čeka možda ovo, a možda i nešto drugo? Pa nekako mislim da ni profesori ne znaju šta nas čeka sutra, tako da negde postoji uvek ta bojazan, jer mi smo prosto kao njihova deca, svih profesora tamo. I negde postoji to kao u vidu nekog zaključka ili neke niti koje se izvuče da je jasno da smo prosto u takvom prostoru, u takvom društvu, nažalost, u ovom trenutku, ali nekako verujem da su oni ti koji drže pesnice i čekaju svaku našu sledeću priliku da se dokažemo, pokažemo i svidimo. Veoma lepo igraš u pozorištu na Terazijama. Sad ja ću možda pogrešiti. Je li prva uloga bila u Zoni Zamfirovoj? Jeste. Ja sam tumačila zapravo tu lik Vaske, ali A sam onda je onda došlo sam do... uskočila i u zonu kad je moja koleginica Ivana Popović ostala u blagoslovenom stanju. Tako da sad igram zonu Zamfirovu. Pozivam i na to gledaoce 8. i 18. oktobra. I ne samo to, igraš i u mjuziklu Mama Mia. Tako je, Mama Mia, a spremamo i nešto novo, ali neću još uvek o tome, ne znam još uvek sve detaljne informacije, ali svakako da nas očekuje zanimljiva sezona u pozorištu na Terazijama i jedan novi svetski hit.
Kada uporediš to iskustvo, dakle, mjuzikla u pozorištu na Terazijama, koje je jedine naše pozorište koje se bavi mjuziklom i rad na filmu, svaka stvar lepa na svoj način, ali šta je možda lakše, srcu draže? Da, ja ne mogu da se odlučim prosto. Često me pitaju da li više volim dramske predstave u kojima igram ili mjuzikl. Ja opet kažem, ne bih mogla ni bez jednog ni bez drugog da živim. U tom smislu čini mi se da bez filma ne bih mogla, nema mnogo iskustva i nekako najviše se radujem nekim budućim ostvarenjima jednog dana. Jer nekako mi se čini da je film možda potpuno drugačija magija, ali meni najprivlačnija. Najlepša šarena laža mi je film. Tako da, tome se radujem. Da. Musical Mamma Mia je vrlo posećen u Beogradu. Ljudi ga vole, što više odlaze da čuju i vide musical kako bi se raspoložili. Kakvi su tvoji utisci o Musical Mamma Mia? Dakle, to nije sada, hajde da kažemo, neko veliko dramsko delo, ali je vrlo pitko i vrlo omiljeno u našem gradu. Jest. Ja nekako mislim da je ljudima dosta mračno tema i u tom smislu publika u pozorištu na Terazijama dobije neku lepu šoljicu čaja sa onako kockom šećera, provuku se i neke važne, bitne, ne tako lepe teme. Ustanu na kraju džuskaju. Naravno, ali ono što je lepo, nekako imate osjećaj na kraju dana da ste učinili nešto plemenito. Vidite ljude koji skaču, koji pevaju Abine hitove i na srpskom i na engleskom i nekako čini vam se da je vaša profesija našla pravi put. I eto, dokaz tome je to što su Terazije stalno pune. Publika je oduševljena, uvek se traži karta više. Mi kao ljudi iz pozorišta ne možemo da doćemo do karta. Nema karata preko veze, zato što je izuzetno sponzorski predstava urađena. Jeste. Mislim da je posebna predstava zato što slavi ljubav, slavi slobodu, prosto šalje veliku količinu pozitivne energije. Ja mislim da je to ono što publika prepoznaje i rado se vraća. Neki ljudi gledaju, ja mislim, po 10-12 put sad, evo baš, sledećeg izvođenja. Kako te je opila gluma? Kako si zavolila glumu? Jo, ja sam kao klinka rešila. Od kad znam za sebe, ja sam rešila da ću ja biti glumica. I ne znam ni kako me opila, ali eto, ima ta priča čuvena. Ja sam pokojnog svog deku maltretirala da mi napravi jednu pozornicu malu. To su bile neke dve daske. I onda se ja to popnem i nešto recitam tako po čitav dan. I onda sam kao, još sam bila u osnovnoj školi, krenula u amatersko pozorište Dadov, koje je sad i omladinsko pozorište. Aha, Dete Dadova. I tamo sam bila dugo, Dete Dadova, do akademije. Tako da, onda sam se na akademiji potpuno zaljubila u glumu. U čijoj klasi si bila na akademiji? Biljane Mašić. Aha, aha. Dobro. I onda, dakle, sada kreću ovi neki poduhvati, hajde da kažemo, prve uloge, filmske, pogotovo jako važne. Šta je ono što bi volila u narednim godinama da u svojoj karijeri ostvariš? Nekako si vrlo pozitivna i čini se da tim pozitivnim stavom i prizivaš dobre stvari koje ti se dešavaju. Svakako u prethodnom periodu dosta velikih stvari se desilo. Jeste. I to jeste moja karta. Ja mislim, ako misliš pozitivno, ako biraš pozitivno i to prepoznaješ u životu, to ti se i dešava. Ja bih voljela da mi se desi jedna uloga poput ove Višnje koju sam odigrala, jer sam u jednom trenutku bila jako tužna kad sam shvatila da se završilo snimanje, a da ja imam 20 i kusur godina i nekako imam osjećaj da bih za par godina imala pametnije rešenja. Mada sad kad sam gledala film... Koliko ona ima godina u filmu? Pa ona je malo starija, ali tu je oko, ne preko 30, od 25 do 30. Ali čak mi kažu neki da deluje malo starije u filmu, u odnosu na to kako delujemo u prirodi. Ali svakako bih želela da mi neko nekad napiše neku ulogu poput ove koju mi je Sara napisala, a Nemanja Čipranić režirao i dodelio, s obzirom da sam je na castingu dobila. Kako očekuješ da će beogradska publika da primi ovaj film? Ja mislim da će biti pomalo zatečena, jer verovatno nije vrsta filma na kakav smo navikli prosto ovde i u smislu fotografije i u smislu toga kako je rediteljski rešavana, kakav je uopšte zaplet priče, ali mislim da će uživati i da će se već u prvom delu filma navići na taj rukopis reditelja i verujem da će onako izaći sa ne baš osmehom, s obzirom da priča nije takva, ali verujem da će biti zadovoljni onim što su videli. Da. Postoji ta priča u ovom traileru i u filmu o osveti. Kako ti vidiš osvetu danas? Dakle, šta, može li osveta bilo što dobro da donese ili ne? Pa, nažalost, ja mislim da je osveta deo svakog našeg minuta u ovoj zemlji. Jer nekako se čini da i u smislu toga maneta i imena filma, to što smo dobili od svojih roditelja u amanet i šta ćemo ostaviti svojoj budućoj deci i u kakvom društvu živimo, u smislu da se neki ljudi odluče na to da
bukvalno ne biraju sredstva uz pomoć kojih će doći na neku određenu poziciju, kako će ispuniti svoj neki cilj, pa počevši od nekih najsitnijih stvari, od toga šta se desi u supermarketu, pa do nekih mnogo većih stvari, vidimo da, nažalost, ta osveta jeste deo nas. Ja mislim da je ljuti su ljudi nekako. Jeste, nekako mi se čini da drže tu neku kapsulu svoju osvete u sebi, ali imam osjećaj da je ovaj film i poruka naše generacije na temu toga u kakvom bismo mi društvu želeli da živimo, a mislim da to nije društvo ovo koje smo, nadam se, uspeli adekvatno da prikažemo u filmu. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu. Očekujemo ovaj film, dakle, ovaj sa nestrpljenjem i hajde nekako da zloupotrebimo ovu situaciju kada smo te prvi put gledali na sceni pozorišta na Terazijama. Neki ljudi koji su prvaci tvoj pozorišta rekli su, evo, ova mala će biti velika glumica. Hvala ti. Hvala. Hvala vam.